Da li je to hidra? Koga je briga? Pinky, hajde! Jako mi je žao. Svi na brdo! Pomać! Dolazim, Spike! Drži se! Mislim da ćemo uspeti! Ali Pinky još uvek drhti. O, gledajte, prestalo je! Evo ga opet! Popeće se za tren oka! Brzo, jedan po jedan! Prelazite! Da li znaš neke čini kojima se hidra pretvara u miša? Ne! U vevericu? Ne! A možda... Nikakve male glodare! Šteta. Hop, i preskočimo i skok! Preblizu je! Odvratit ću mu pažnju. Vas dve krenite sad! Šta bi uradio hrabri poni kao što je Rainbow Dash? Neću uspeti! Bićeš dobro! Neću! To ti je jedina nada! Moraš u skok sudbine! Desilo? Slučajnost, puka sreća ili šta? Ali rekla si da će biti nešto čudno u Frogi močvari i mogu vam reći da je ovo bilo i više nego čudno. Mislim ta hidra. O, nije bilo to. Ha? Šta nije bilo to? O čemu pričaš, Pinky? Hidra nije bilo to što je čudno. Još uvijek drhtim, vidite? Eto ga opet. Šta god da je čudno u močvari Frogi, moj Pinky osjećaj mi kaže da se to još nije desilo. Ali ja... Hidra nije bila čudna? Kako to nije bilo čudno? Šta može biti čudnije od toga? Ne znam, ali to nije bilo to. Odustajem. Od čega, Twilight? Od borbe. Ne mogu više da se borim. Ne razumem kako, zašto, šta, ali Pinky osjećaj nekako ima smisla. Samo ne razumem kako, ali jednostavno tako je. Samo zato što ne razumem ne znači da ne postoji. Misliš, veruješ mi? Da, izgleda da verujem. To je bilo to. To je čudno. Šta? Šta je čudno? Tvoje verovanje. Nisam očekivala da će to da se desi. To je bilo čudno.
I bila je baš čudno i